Humanost, ljubav prema prirodi i sportu samo su neki od razloga zbog kojih su se ovogodišnji polaznici odlučili da pohađaju obuku za pripadnike Gorske službe spasavanja. Kurs koji se održava na Staroj planini pohađa 13 polaznika starosti između 18 i 35 godina iz svih krajeva Srbije. Kurs je jako intenzivan, ali to je u stvari jedan od razloga zašto sam ga i upisala. Od uvek mi je bilo interesantno i uvek sam bila usmerena ka prirodi od kad sam prosto od malih nogu i ovaj kurs mi omogućava da spojim otprilike tu ljubav prema prirodi sa mogućnošću da pomažem ljudima plus da upoznajem istomišljenike koji se bave istim stvarima koje ja volim. Najinteresantnije trenutno mi je bilo to što smo imali ove pretrage noću koje praktično ne znamo ni kada će se desiti ni da li će se desiti i onda nas samo u sred noći probude i kažu da je neko nestao i da moramo se za jako kratak vremenski period da se spremimo i da odemo u pretragu. Tokom desetodnevne obuke ovladavaju različitim veštinama koje su neophodne pri intervencijama u nepristupačnim predelima. Sa njima rade instruktori, među njima je i Piroćanac Jovan Stefanović. I ovladavaju tehnikama tehničkog spasavanja koje su uglavnom odvijane na vertikalama, na stenama, uglavnom se to dešava kad treba da se pruži prvo pomoć penjačima ili nekim radnicima na visini. Orijentacijom naravno koja je jako bitna za kretanje uopšte po prirodi ili po nekom terenu nečesto i nepoznatom. Prva pomoć na koju se najveći akcenat stavlja od svega što se radi ovde na kursu i naravno fizički treninzi koji su jako intenzivni. Stefanović je već 5 godina aktivan član Gorske službe. Budućim kolegama sa drugim instruktorima prenosi znanje, ali i iskustva intervenisanja u nepredvidivim situacijama. Pa u takvoj situaciji najbitnije je ostati pribran i znati kako da nekome pružite prvu pomoć. Jer ako se vi nalazite negde recimo u divljini ili daleko duboko u planini, a ne znate šta ćete da radite sa unesrećenim, onda bolje da ne pokušavate da mu pružite prvu pomoć jer možete samo učiniti još veću štetu. Posle kursa polaznicima predstoji i završni ispit. Ove sezone Gorska služba spasavanja najviše je intervenisala na Kopaoniku, Fruškoj gori i Staroj planini.